Evo, selimo se sada sa centralnog terena u kabinu u pravom trenutku. Pa si mislio da će ovo da prođe bez mene? Ao, Baki, kakav ti tajming, dakle, zaista neverovatno. Evo ga, Baki. Ajde onda kreni ti odmah, kako je bilo loži. Kako može bude kada ti drugar osvoji Wimbledon, četvrti put u petom finalu i baš onako bilo emotivno i najbolje mogući završetak ovog turnira i ponovo smo eto mogli da osetimo kako je to biti ovde kao novinar, a da tvoj igrač pobedi i mislim da ćemo sada šetati kompleksom kao 2015. ovako sa uzdignutim prsima i glavama i da će nam opet biti onaj osjećaj, da. A znaš dobro kako je bio. Najbolje. Je li moguće da nisi donao ništa, nikakvo pićenco među vremenu? Ti si mogao sad da iskoristiš ove trenutke i da... Evo, pazi, imamo kafu, samo ovo možemo sada popijemo. Ajde, evo ti ovako. Daj nešto. Šta god daj. Ajde. Ajde, živjel. Ajde, neki šampanje, zamislimo. Tako je. Evo. Proslavljamo četvrtu titulu Novaka Đokovića. Stvarno je bilo sve divno. Evo, mi ćemo sada da malo popričamo još dok Novak ne bude prošao kroz onaj čuveni hodnik i dok ne bude došao do onog još čuvenijeg balkona koji se nalazi na jugozapadnom delu ovog centralnog stadiona, kada bude mahnuo svim onim ljudima koji ga budu sačekali. Sve je bilo zaista fantastično. Evo, ja sam prenos završio sa konstatacijom da možda jesmo verovali, ali da će biti baš ovako nekako dominantno, naravno, ok, protiv Nadala u petom setu je bilo čupavo, povuci, potegni i tako dalje, ali toliko Novak dobro odigrao ceo ovaj turnir da, ne znam, nekako zaista zvanično se vratio i ajde da ne zvuči pregrubo, ali poprilično zapušio usta svima koji su sumnjali njega, a bilo ih je zaista jako, jako mnogo, kao što je rekao i na neki način onako dosta diskretno sada kada se zahvaljivao. Ispred mene je sada Wim Ferreira. On je prvi od velikih tih nekada sjajnih igrača koji je rekao da nema šanse prvo Novak da pobedi Rafu. Međutim, Novak je pobedi Rafu, pobedi danas i odigrao zaista. Pa, final je snova. Mislim, nije ovo meč za pamćenje, ali mislim da se Novak neće buniti što je konačno jedno finale dobio, da kažem, više manje rutinski. Bilo bi previše očekivati da je dobio finale bez ikakvih poteškoća. Kevin ipak sjajan igrač. Mislim da se on nije u potpunosti sigurno oporavio i da se bukvalno tek razmrdo u trećem setu. Osnovno videli smo kako je tada krenuo da igra, ali da je igrao svoj najbolji tenis s Andersom, mislim da opet ne bi imao šansu. Novak je tu, Novak se vratio i iako mi moramo da budemo malo skeptični uvek sa nekom velikom dozom opreza, uvek moramo da pristupamo ovakvim mečima, ne možemo naravno ni da kažemo ni javno, ali ni jedni drugim ovako je, Novak će da dobije 100%, nadamo se će ako biti. Međutim, tu su bile kolege onako iz Japana, prilično ohrabrujuće. Naš prijatelj Hide je rekao, ma to Novak dobija sigurno i na kraju ispalo tako, zaista jeste bilo čupovo na kraju trećeg seta, ali Anderson je strašan igrač, on je neko ko se nalazi među 10 tenisera sveta već duže vreme, tako da samim tim je ovo pobeda još veća. Evo, sada se već polako okuplja ova masa ljudi koji će pozdraviti Novaka kada bude došao do ovog balkona. Videli smo da je već i njegovo ime isklesano tamo pod broja 2018. Neda velika četvorka, blizu su ovi momci, Prete, Raonić, Čilić, svi oni igraju finala, ali ovi matorci ne daju. Matorci, bez starca nema odrca, apsolutno u tenisu. Dakle, ovo je najstarije finale ikada Wimbledona, ne samo muško nego i žensko. I još jedan dokaz, dakle, koliko dominiraju ti iskusni igrači i ne znam da li znaš podatak da 37 igrača iz prvih 100 na svetu ima bar 30 godina. I svaki godin se to povećava. A samo su trojica tinejdžeri, dakle samo trojica imaju 21 godinu ili manje, što je frapantno, što je potpuno nevjerojatno, ali dobro, nije to sad ni toliko bitno u ovom trenutku. Šta misliš šta dalje? Stalno pričamo koliko je Novaku bilo potrebno ovako nešto. Prvo jedna velika pobjeda kao što je bila protiv Nadala. Ja moram malo ovako, izvini Kole, malo sam se protiv Nadala, a sada i ova titula. Je sad možemo da kažemo da je on potpuno onaj stari? Definitivno. Pa ja mislim. Ja ne znam ko bi mogao da kaže nešto drugačije. I
protiv Nadala, ti si rekao finale, prefinale, to su svi znali, ali dobiti takve mečeve, to je ono što velike šampione gura napred, dakle kada je bilo, pa nije moglo bude teže. Nadal je igrao nevjerovatno kvalitetno, obojce, na kraju su završili sa istim brojem i grešaka i vinera, a daleko su bili plus sa vinerima, možda njihov najkvalitetniji duel ikada, i onda kada je pregurao tako nešto, to, nekako smo i očekivali da će doći ta titula, ali cijel ovaj turnir, vjerovatno on spada sada na oko među one najvažnije, najdraže, kako god, ovo nešto što će ga pogurati još napred, ovo ne da je vetar u leđa, ovo je tajfun u leđa, bukvalno, ili tornado u leđa, šta god, ali ovo će mu ubrzati onako karijeru u najpozitivnije moguće smisli. Pa ja mislim da je sada to zaista. Sad ćemo da vidimo kakav će biti Novakov raspored do kraja godine, to me zanima. Kako će američku turneju odigrati, šta će odigrati, da li će i Kanadu i Cincinnati ili će nešto preskočiti. US Open je sada naravno prva ona velika meta na koju će pucati Novak. I ništa, Baki, pa to bi bilo to. Ja mislim da je red da se polako ovako opraštamo iz direktnog prenosa kada je pitanje London. Vidjet ćemo da snimaš ovaj jedan naš kviz, posebno epizodu, vidimo da li ćeš dozvoliti Ozma da te malo ugrozi na kraju. Ma nema šanse. Nema šanse, ja mislim. I da se, eto, zahvalimo svima vama koji ste bili uz nas. Ako smo nekada možda bili malo naporni, nemojte zameriti. Mi smo pokušavali da onako malo razmahnemo zavesu kao i svake godine, da prikažemo Wimbledon iz malo neposrednijeg, malo drugačijeg, malo bližeg, malo intimnijeg ugla. I nadam se da smo koliko toliko u tome uspeli. Sa nama, naravno, sa Bakijem Sanom je gospodin Goran Kostić iza kamere, kao i uvek Maše, neizostavni deo ekipe, i Saša Ozmo, koji vas je uveseljavao sjajnim blogovima koje je pisao. A eto, kada se završi na ovakav način, kada imamo priliku i da se radujemo na kraju, to je onda zaista fantastično, jer pričali smo ranije koliko je dobro za novinare kada igrač iz tvoje zemlje, igrač, reprezentacija, šta god, dođe do samog kraja i na kraju pobedi. Pa mi sad imamo 2,5 metra si, mi sad imamo, sad ćemo da lebdimo, bukvalno, kako ćemo da hodamo, i eto, prosto delimo zaista sreću sa Novakom. Da, apsolutno, evo, samo ja da pozdravim sve koji su nas pratili. I na kraju, kada se osvrnem na ovaj Wimbledon koji se ovako završio, nekako mi opet proletelo. Ovde uvek dođemo dan, dva ranije, dakle, punih 17 dana budemo ovde, izuzetno je naporno, intenzivno, ako možete poverujete, ali sada ovaj trijumf je samo onako, ne kao jagoda na vrhu, nego kao onaj ananas na vrhu pehara, tako da, eto, samo još jednom da vas svako pozdravimo, svi zajedno, ova mala ekipa sport kluba koja čini mi se opet odradila sjajan posao, i da se zahvalim samo svim našim kolegama, pre svega u Beogradu, koji su radili isto toliko naporno kao i mi, i tako da veliko hvala vama, i eto, svi zajedno, nadam se da smo vam pružili ugođi osjećaj kakve ste očekivali. Hvala Marija, hvala Ivane, hvala svim kolegama koji su komentarisali mečeve, hvala režiji, sad se osjećamo kao na dodeli Oscara. Kao, ne zaboravite, ne zamerite ako smo nekoga zaboravili. A ovo ti je traju, a ti završaš ovako šampionski, evo. I to je to. Idemo polako sada opet slikom uživo. Ja mislim da će za svakog trenutka Novak da se prvo pojavi u onom hodniku, gde će malo onako protokolarno pročaskati sa plavom krvlju, sa ljudima koji su onako tu, koji spadaju u kategoriju VIP, a onda će se pojaviti na balkonu, i to će biti zanično i završetak ovogodišnje Wimbledona. To je to, a mi se još večeras čujemo u našoj emisiji iz Beogradskog studija, da onako mahnemo još jednom za kraj.